ovdje dao sportskom centru i onda je sve krenulo. Došli su ljudi, jedan od njih je to bio ranije. I evo kako izgleda teniski teren gde je skinut ovaj sloj. Urađeno je ovde. Ja mislim da on na onom prvom bili nije sasvim. Ali evo kako bi trebalo izgleda. I tu će se valjda novi sloj sipati.